Donato Carisi, Lovac na duše. 23 sata i 39 minuta. Baš u Rimu, prvi put je bio na mestu zločina sa Klementeom. Prva žrtva koju je gledao u oči bila je prostitutka pronađena u jezeru. Od tada bilo je još tela i svima je zajednički bio taj pogled. Krio je pitanje. Zašto meni? Uvijek je bilo isto iznenađenje, ista začuđenost, neverica koju prati neostvariva želja da se vrate nazad, premotaju traku, dobiju drugu šansu. Markus je bio siguran u to. Čuđenje se nije ticalo smrti, već strašne slutnje njene nepovratnosti. Te žrtve nikada nisu mislile. O Bože, umirem već. O Bože, umirem i ne mogu ništa da preduzmem. Možda je i on to pomislio kada je neko pucao na njega u hotelskoj sobi u Pragu. Osjetio je strah ili utešni osjećaj neizbežnog. Amnezija je počela da briše sve unazad, polazeći od tog posljednjeg sećanja. Prva slika koja se fiksirala u njegovoj novoj memoriji bio je drveni krst na belom zidu naspram bolničkog kreveta. Posmatrao ga je danima, pitajući se šta se u međuvremenu događalo oko njega. Metak nije oštetio zone mozga u kojem se nalaze centri za govor i kretanje. Zato je bio u stanju da govori i da hoda, ali nije znao šta da kaže niti gde da ide. Potom se pojavio Klementeov osmeh. To mlado i glatko lice, vrlo tamna kosa sa razdeljkom sa strane. Dobre oči. Našao sam te, Markuse, njegove prve reči. Nada i njegovo ime. Klemente ga nije prepoznao po licu, jer ga nikada ranije nije video. Samo je devok znao njegov identitet. To je bilo pravilo. Klemente je jednostavno pratio njegove tragove sve do Praga. Spasao ga je njegov prijatelj i mentor. Iako mrtav, to je bila najgorča vest koju je Markus morao da čuje. Nije se sećao devoka, uostalom kao i svega ostalog. Ali sada je znao da je bio ubijen. Tom prilikom Markus je shvatio da je bol jedina ljudska emocija koja nema potrebu da se veže za sećanje. Dete će uvijek patiti zbog gubitka roditelja, iako se to dogodilo pre nego što se rodilo ili kada je bilo još suviše malo da bi shvatilo šta je to smrt. Rafaele Altieri bio je primjer za to. Sećanje nam je potrebno samo da bismo bili srećni, pomislio je Markus. Klemente je bio izuzetno strpljiv s njim. Sačekao je da se oporavi, a potom ga je doveo u Rim. Narednih meseci pobrinuo se da ga nauči nešto malo što je znao o njegovoj prošlosti, o njegovoj zemlji porekla, Argentini, o njegovim roditeljima koji su umrli, o razlogu zbog kojeg je bio u Italiji i na kraju o njegovom zadatku. Klemente ga nije definisao kao posao. Obučio ga je baš kao što je uradio devok mnogo godina pre. Nije bilo teško, bilo je dovoljno pustiti ga da shvati da su određena znanja već u njemu, trebalo je samo da ih pusti da ponovo izrone. To je tvoj talenat, govorio je. Povremeno Markus nije želeo da bude takav kakav je bio. Povremeno bi poželeo da bude normalan. Ali bilo je dovoljno da se pogleda u ogledalo i da shvati da to nikada neće biti. Zato ih je izbjegavao. Ožiljak je bio fatalno podsjećanje. Ko je pokušao da ga ubije? Ostavio mu je taj suvenir na slepočnici, jer je smrt jedino što nikada neće moći da zaboravi. Kad god bi Markus video žrtvu, znao je da je bio u istom stanju. Osjećao se slično njima. Bio je osuđen da osjeća istu samoću kao i oni. Prostitutka, izvučena iz jezera, bila je ogledalo koje je pokušavao da izbegne.
odmah ga je podsjetilo na Karavađevu sliku Smrt device. Na slici je bila predstavljena beživotna Bogorodica, opružena na nečemu što je ličilo na sto u mrtvačnici. Oko nje nije bilo religioznih simbola i nije bila obavijena mističnom aurom. Daleka od prikaza u kojima se obično pojavljivala kao biće između božanskog i ljudskog, Marija je bila napušteno i bledo telo sa nadutim stomakom. Govorilo se da je umetnik našao inspiraciju u lešu prostitutke koja je izvađena iz reke. Zato su naručioci odbili sliku. Karavađo bi prizoru svakodnevnog užasa davao sveto značenje. Dajući likovima različite uloge, činio je da postanu sveci ili device na samrti. Kada je Klemente prvi put odveo Markusa u crkvu Svetog Luja Francuskog, rekao mu je da posmatra mučeništvo Svetog Mateja. Potom ga je pozvao da te figure ogoli od svake svetosti, kao da se radi o običnim ljudima umešanim u scenu zločina. "Šta sad vidiš?" pitao ga je. "Ubistvo," bio je odgovor. To je bila njegova prva lekcija. Obučavanje za one kao što je on počinjalo je uvek ispred te slike. "Psi su daltonisti," reče ponovo njegov učitelj. "Mi, međutim, vidimo suviše boja. Ukloni ih, neka ostanu samo bela i crna. Dobro i zlo." Ali vrlo brzo Markus primeti da uspeva da vidi i druge nijanse, tonove koje ni psi ni ljudi nisu mogli da primete. To je bio njegov pravi talenat. Razmišljajući sada ponovo o tome, obuze ga iznenada nostalgija. Zapravo nije znao za čim, ali ponekad se dešavalo da osjeća nešto što nema razloga da osjeća. Bilo je kasno, ali nije želeo da se vrati kući. Nije želeo da se uspava i da se ponovo suočava sa snom koji ga je vraćao nazad u prag, u trenutak kada umire. "Jer ja umirem svake noći," reče. Hteo je da ostane tu, u toj crkvi koja je postala njegovo tajno utočište. Često se tu vraćao. Te večeri nije bio sam. Čekao je zajedno sa nekom grupom ljudi da napolju prestane da pada kiša. Nedavno je završen koncert gudačkog orkestra, ali sveštenici i poslužitelji nisu želeli da izbace publiku koja je ostala. Tako su muzičari počeli da sviraju za njih nove melodije, produžavajući na neočekivan način ugodnost te večeri. Dok je nevreme pokušavalo da ih istera napolje, note su se suprotstavljale tutnjavi gromova, šireći radost među prisutnima. Markus je stajao po strani, kao i uvek. Njega je u crkvi Svetog Luja Francuskog čekalo još jedno Karavađevo remek delo. Mučeništvo Svetog Mateja. Jednom je dopustio sebi da je gleda očima normalnog čoveka. U polu tami bočne kapele primetio je da svetlost scenu osvetljava unutar slike. Zavideo je Karavađu na talentu primetiti svetlost tamo gde drugi vide tamu, upravo suprotno od onoga što se njemu dešavalo. Međutim, baš dok je uživao u efektu tog nagađanja, dogodi mu se da lagano skrene pogled ulevo. U dnu broda crkve stajala je mlada žena potpuno mokra od kiše i posmatrala ga. U tom trenutku u njemu se nešto srušilo. Po prvi put neko je narušavao njegovu nevidljivost. Skrete pogled i uputi se brzim korakom prema sakristiji. Ona pođe za njim. Moraće da joj umakne. Setio se da sa te strane postoji drugi izlaz. Ubrzao je u tom pravcu, ali je mogao da osjeti njene gumene cipele kako cvile po mermernom podu, dok je pokušavala da ga stigne. Grmljavina odjeknu u njegovoj glavi, zbog čega izgubi tu zvučnu vezu. Šta ta žena hoće od njega? Uđe u prostor koji je vodio u zadnji deo crkve i ugleda vrata. Približi im se, otvori ih,
bio je spreman da zaroni kroz plaštanicu u kišu, kada mu se ona obrati. Stani, reče mu bez vike. Naprotiv, njen ton je bio hladan. Markus stade. Sada se okreni. On to učini. Jedina svetlost bila je ona žućkasta od uličnih svetiljki koja se zaustavljala na ivici praga, ali ocija je bio dovoljno da vidi da žena drži pištolj. Poznaješ li me? Znaš li ko sam? Markus pomisli pre nego što je odgovorio. Ne. A mog muža? Da li si ga poznavao? U njenim rečima nije bilo gneva. Jesi li ga ti ubio? Očaj je u njenom glasu. Ako znaš nešto, moraš da mi kažeš, ili ću te ubiti, kunem ti se. Bila je iskrena. Markus ne reče ništa. Stajao je sa rukama spuštenim niz telo, nepomičan. Uzvraćao je pogled, ali nije se plašio nje. Šta više, osjećao je sažaljenje. Njene oči zasjaše. Ko si ti? U tom trenutku, blesak munje, veoma blizu, najavio je dolazak groma jačeg od ostalih, zaglušujućeg. Svetiljke zadrhtaše, a potom se ugasiše. Ulica i sakristija upadoše u mrak. Ali Markus ne pobeže odmah. Ja sam sveštenik. Kada su se svetiljke ponovo upalile, Sandra vide da je otišao. Godinu dana ranije. Mexico City. Taksi je išao polako kroz zagušen saobraćaj u špicu. Latino muzika s radija mešala se sa onom koja je dopirala iz drugih vozila u koloni, sva sa otvorenim prozorima zbog vrućine. Rezultat je bila nepodnošljiva kakafonija, ali lovac primeti da je svako svejedno uspevao da razlikuje svoju melodiju. Pitao je vozača da uključi klimu, ali mu je ovaj odgovorio da je pokvarena. Bilo je 30 stepeni u Mexico City-u, a prema prognozi vlažnost trebalo je te noći da se poveća. Sve će otežati plašt smoga koji je prekrivao metropolu. Zato nije želeo dugo da se zadržava. Završit će svoj posao i odmah nakon toga će se vratiti. Uprkos neprijatnosti bio je uzbuđen idejom što je tu. Morao je da vidi svojim očima. U Parizu mu je plen izmakao za dlaku i potom, kao što se i moglo predvideti, zametnuo je sopstvene tragove. Ali u ovom gradu za lovca je postojala nada. Ako je želao ponovo da pokrene lov, morao je bolje da shvati s kim ima posla. Taksi ga je ostavio ispred glavnog ulaza bolnice Santa Lucije. Lovac podiže glavu ka petospratnici, beloj i oronuloj, koliko god prijatna bila sa svojom kolonijalnom arhitekturom. Rešetke na prozorima nisu ostavljale nikakvu sumnju o nameni tog mesta. Na kraju krajeva, upravo je to svačija sudbina u psihijatrijskim bolnicama, pomisli. Ko jednom uđe, više nikada ne izlazi. Doktorka Florinda Valdes izađe pred njega na prijemni šalter. Razmenili su nekoliko mailova u kojima je po prvi put upotrebio lažni identitet nekog docenta forenzičke psihologije na Cambridgeu. Zdravo, doktore Foster, nasmešila se i pružila mu ruku. Dobar dan, Florinda, zar nismo prešli na ti? Lovac je odmah shvatio da će ta punačka žena od oko 40 godina dopustiti doktoru Fosteru da joj laska elegantnim i ljubaznim ophođenjem. Ako ni zbog čega drugog, onda zato što je još uvek tražila muža. Pažljivo ju je istražio pre nego što je kontaktirao s njom. Onda, jesi li lepo putovao? Oduvek sam želao da posetim Meksiko. Da. Za to nema problema. Osmislila sam savršen raspored za naš vikend. Odlično, reče praveći se oduševljen. Onda je bolje da se posvetimo poslu, tako ćemo imati više vremena za ostalo. Da, naravno, procvrkuta nevešto. Pokazat ću ti put. Ovuda.
Lovac je stupio u kontakt sa Florindom Valdes, pošto je na YouTube-u video da je učestvovala na kongresu psihijatara u Majamiju. Naišao je na nju tražeći nešto o poremećajima ličnosti. To su bile srećne slučajnosti, zbog kojih je verovao da će na kraju postići cilj, a koje su mu nadoknađivale samopožrtvovanje. Izveštaj Valdesove na kongresu imao je naslov Slučaj devojke ogledala. Naravno, ne dozvoljavamo bilo kome da je vidi, precizirala je dok su prolazili hodnicima bolnice, ostavljajući ga da shvati da je možda i ona očekivala isto tako posebnu nadoknadu od njega. Znaš, moja radoznalost naučnika je prevladala. Ostavio sam prtljag u hotelu i dotrčao ovamo. Nadam se da ti ne smeta da kasnije svratimo pre nego što odemo na večeru. Da, naravno, pocrvenela je, predviđajući ko zna kakav razvoj večeri. Ali on nije imao hotelsku sobu. Njegov let bio je u 8. Ženina razdraganost odudarala je od jauka koji su dopirali iz bolničkih soba. Dok su prolazili pokraj njih, lovac je imao prilike da zaviri. Štićenici više nisu bili osobe. Beli u licu, kao i krpe u koje su bili obučeni, obrijani glava zbog vašiju, pod dejstvom sedativa. Lutali su bosi, sudarajući se kao olupine koje plove nasumice, svako sa svojim teretom jada i farmaceutskih otrova. Drugi su bili vezani kožnim kaiševima za prljave krevete. Prevrtali su se vrišteći glasovima demona. Ili su bili nepomični i čekali smrt koja je nemilosrdno kasnila. Bilo je starih ljudi koji su izgledali kao deca i dece prerano ostarele. Dok je lovac prolazio kroz njihov pakao, mračno zlo koje ih je držalo zatvorene u sobe, ispitivački ga je gledalo kroz njihove razrogačene oči. Stigoše na odelenje koje je Valdesova opisala kao posebno. Krilo izolovano od ostalih, gdje je bilo najviše dva pacijenta u sobi. Smatramo ih nasilnim, ali i najinteresantnijim kliničkim slučajevima. Angelina je jedna od njih, dodade ponosno psihijatar. Pošto su stigli pred gvozdena vrata slična vratima ćelije, Valdesova dade znak bolničaru da otvori. Unutra je bio mrak, nešto svetlosti prolazilo je kroz mali prozor postavljen visoko i lovcu je bilo potrebno malo vremena da razazna to slabašno telo savijeno kao grančica u uglu između zida i kreveta. Imala je najviše 20 godina. U crtama lica, očvrslog od patnje, još se mogla primetiti izvesna ljubkost. Evo, ovo je Angelina, reče doktorka, pokazujući je grubo, kao da predstavlja cirkusku atrakciju. Lovac načini nekoliko koraka, nestrpljiv da se nađe licem u lice sa razlogom koji ga je doveo dotle. Ali izgledalo je da ih pacijentkinja ne primećuje. Otkrila ju je policija prilikom racije u bordelu u nekom selu blizu Tihuane. Tražili su narkodilera, a našli su nju. Njeni roditelji bili su alkoholičari, a otac ju je, kada je imala samo 5 godina, prodao bandi koja se bavila prostitucijom. Na početku je sigurno bila vredan komad koji je trebalo čuvati za klijente spremne da debelo plate za svoj mali porok, pomisli lovac. Kako je rasla, gubila je vrednost i muškarci su je mogli imati za nekoliko pezosa. Oni u bordelu čuvali su je za pijane seljake i kamionđije. Možda je imala i 10 odnosa u toku dana. Robinja? Nikada nije izašla odatle. Uvek zatvorena. Maltretirala ju je čak i žena koja je bila zadužena da pazi na nju. Nikada nije progovorila, a sumnjam da zaista shvata šta se dešava oko nje, kao da je u stanju katatonije. Savršena da ti pokvarenjaci na njoj iskale svoje najgore nagone, hteo je da prokomentariše lovac, ali se uzdrža.
Morao je da deluje čisto profesionalno zainteresovan. Pričaj mi kada ste uočili njen talenat. Kada su je doveli ovde, delila je sobu sa jednom starijom pacijentkinjom. Mislili smo da ih stavimo zajedno, jer su obe bile odvojene od sveta. Naime, nisu ni razgovarale među sobom. Lovac skrenu pogled s devojke da bi presreo pogled Valdesove. Šta se potom dogodilo? U početku Angelina je razvila čudne motoričke simptome. Njeni pokreti bili su kruti i bolni. Teško se kretala. Pomislili smo da je možda neki oblik artritisa. A potom je počela da gubi i zube. Zube? I ne samo to. Podvrgnuli smo je ispitivanjima i otkrili smo tešku istrošenost unutrašnjih organa. I kada ste konačno shvatili šta se dešava, senka pređe preko lica Florinde Valdes, kada joj je kosa osedela. Lovac se ponovo okrete ka pacijentkinji. Ponome što je mogao da vidi, kosa skoro sasvim obrijana, imala je nedvosmisleno crnu boju. Da bi joj simptomi prestali, bilo je dovoljno izvesti je iz sobe starije gospođe. Lovac je posmatrao devojku, pokušavajući da nasluti da li je postojalo još uvek nečeg ljudskog sakrivenog u dubini njenih bezizraženih očiju. Sindrom kameleona ili ogledala. Zaključi. Dugo vremena Angelina je bila prinuđena da bude ono što su muškarci koji su je zlostavljali želeli da bude. Njihov predmet zadovoljstva, ništa drugo. Tako se prilagodila. Rezultat je bio da je izgubila sebe u tim odnosima. Svaki put bi odneli zauvek po komadić, godine i godine zlostavljanja. Istrgli su iz tog bića svaki trag identiteta. Zato ga je pozemljivala od osoba koje su je okruživale. Ovde nemamo slučaj višestruke ličnosti ili mentalno obolele osobe koja veruje da je Napoleon ili engleska kraljica, kao što se dešava u stripovima, nasmeja se Valdesova. Subjekti koji pate od sindroma kameleona teže da savršeno ponašaju bilo koga ko je pred njima. Pred lekarom oni će postati lekari, pred kuvarem tvrdit će da znaju da kuvaju. Kada ih pitaju za zanimanje, odgovorit će neodređeno, ali prikladno. Lovac se sećao pacijenta koji se poistovećivao sa kardiologom sa kojim je razgovarao, a na trik pitanje kardiologa o dijagnozi određenog srčanog poremećaja uzvratio je da se ne može ustanoviti bez pažljivog kliničkog ispitivanja. Ali Angelinino ponašanje nije jednostavno podražavanje, probala je da pojasni doktorka. U kontaktu sa starijom ženom, u njoj je počeo očigledan proces starenja. Njen um je vršio stvarnu fizičku promenu. Transformista, reče u sebi lovac koji je znao tačnu definiciju. Da li je bilo i drugih manifestacija? Neke, ali beznačajne i trajale su nekoliko minuta. Subjekti koji pate od sindroma, takvi su zato što su pretrpeli oštećenje mozga ili, kao u Angelininom slučaju, neku vrstu šoka koja proizvodi iste efekte. Lovac je bio uznemiren, ali istovremeno i neosporno opčinjen sposobnostima devojke. To je bio krajnji dokaz koji je tražio da bi sebi potvrdio da se sve to vreme nije varao. Teorije koje je formulisao o svom plenu sada su imale potvrdu. Lovac je znao da sve serijske ubice pokreće krize identiteta. U trenutku kada ubijaju, ogledaju se u žrtvu i prepoznaju se, više nemajući potrebe da se pretvaraju. Dok ubijaju, monstrum koji je nastanjen duboko u njima pojavljuje se na njihovom licu. Čovek kog je lovio, plen, bio je mnogo više od toga. Njegov pravi identitet nije postojao, zato je morao neprestano da ga pozajmljuje od nekog drugog. Bio je jedinstven primer, izuzetno redak slučaj u psihijatriji. Serijski ubica, transformista. Nije samo imitirao niz ponašanja. Preobražavao je sebe, zbog toga
Niko osim njega nikada nije uspeo da ga identifikuje. Krajnji cilj njegove prirode nije bio da zauzme nečije mesto, već da postane ta osoba. Bilo je nemoguće predvideti njegove poteze. Imao je izvanrednu sposobnost učenja, posebno kada je reč o jezicima i akcentima. Tokom godina je usavršio metod. Najpre je birao odgovarajuće osobe, čoveka koji je ličio na njega. Nepretarano karakteristični izgled, ista visina, posebni znaci koje je bilo lako reprodukovati. Baš kao Jean Douai u Parizu. Ipak pre svega je bilo neophodno da nema prošlost, da nije bio blizak ni sa kim, sa dosadnom i običnom rutinom, po mogućstvu da radi od kuće. Potom bi se inkarnirao u njegov život. Način rada bio je uvek identičan. Ubijao bi ga i uklanjao mu lice, kao da želi da ukloni zauvek njegov identitet, primenjujući osnovni zakon jačeg. Sam je birao svoju vrstu. Angelina, međutim, nije bila samo potvrda. Bila je i drugi primerak. Posmatrajući je, lovac je shvatio da se sve to vreme nije varao. Ali bio mu je potreban još jedan dokaz, jer nešto drugo je bio najteži izazov. Zamisliti sličan talenat, kombinovan sa ubilačkim instinktom. Mobilni Florinde Valdes poče da vibrira. Ona se izvini i izađe da bi odgovorila na poziv. To je bila prilika koju je lovac čekao. Malo je istraživao pre nego što je tu stigao. Angelina je imala mlađeg brata. Kratko su živeli zajedno, budući da je prodata s 5 godina. Ali to je možda bilo dovoljno da u njoj ostane trag te ljubavi. Za lovca je to bio ključ za zatvor njenog uma. Kada je ostao sam s devojkom, priđe joj i stade ispred nje, kleknuvši tako da može da ga pogleda u lice, potom poče tiho da joj govori. Angelina, hoću da me pažljivo saslušaš. Uzeo sam tvog brata, malog Pedra, sećaš se, tako je sladak, ali sada ću ga ubiti. Devojka nije reagovala ni na koji način. Jesi li čula šta sam ti rekao? Ubiću ga, Angelina. Neočekivano, devojka poskoči napred i ugrize lovca za ruku, koju je držao pruženu prema njoj. On, uhvaćen iznenada, izgubi ravnotežu. Angelina stade iznad njega, pritiskajući mu grudi. Nije bila teška, povuče je i oslobodi se ugriza. Vide je kako se povlači u svoj ćošak, puzeći. U njenim ustima, punim krvi, vide šiljaste desni, koje su mu stegle meso. Iako je bila bez zuba, devojka je uspela da mu napravi duboku ranu. Doktorka Valdes se vratila i nađe se pred tim prizorom. Angelina je delovala smireno, dok je njen gost pokušavao košuljom da zaustavi krvarenje iz ruke. Što se dogodilo? Usviknula je uznemireno. Napala me je, požuri da kaže lovac, ali nije strašno, bit će mi potreban samo koji šav. Nikada to ranije nije uradila. Ne znam šta da kažem, samo sam se približio da joj se obratim. Florida Valdes je bila zadovoljna tim objašnjenjem i nije postavljala dodatna pitanja, plašeći se možda da će izgubiti ljubavnu priliku sa doktorom Fosterom. Što se lovca tiče, nije više imao razloga da ostane tu. Isprovociravši devojku, dobio je odgovor koji je tražio. Možda je bolje da ovo pogleda neki lekar, reče, prenaglasivši grimasu bola. Doktorka je bila izgubljena, nije želela da tako ode, ali nije znala kako da ga zadrži. Ponudila se da ga odvede u hitnu pomoć, ali on učtivo odbi predlog. Obuzeta iznenadnim očajem, reče mu. Moram još da ti ispričam o drugom slučaju. Rečenica je imala željeni efekat, jer se lovac zaustavio na vratima. Kom drugom slučaju? Doktorka Valdes odgovori, ali je namerno bila neodređena. Dogodilo se pre mnogo godina. Dečak po imenu Dima. 3 dana ranije, 3 sata i 27 minuta.
Leš poče da vrišti. Tek kada su se pluća ispraznila i kada je bio primoran da udahne, primetio je da se probudio iz sna. Devok je bio ubijen ponovo. Koliko će puta morati da prisustvuje njegovom kraju? Najstarije sećanje koje je imao bila je sekvenca smrti koja se ponavljala svaki put kada bi zatvorio oči i zaspao. Markus zavuče ruku ispod jastuka, tražeći flomaster. Kada ga je našao, napisa na zidu pored kreveta. Tri pucnja. Još jedno gorko sećanje iz njegove prošlosti. Taj element menjao je mnogo toga, kao i prethodne noći, kada je doneo detalj slomljenih stakala. Percepcija je bila akustična, ali je bio ubeđen da je ovoga puta bilo zaista važno. Čuo je tri jasne detonacije. Sve do tada uvek je brojao dva pucnja, jedan za sebe, drugi za devoka, ali u posljednjoj verziji sna bio je i treći pucanj iz pištolja. Možda je to bila i šala podsvesti koja je po svojoj volji menjala scenu u praškom hotelu. Ponekad bi ubacivala neverovatne zvuke ili predmete koji nisu imali nikakve veze, kao jukebox neku funky pesmu. Markus nije bio u stanju da kontroliše njene čudne postupke. Međutim, ovoga puta kao da je to oduvek znao. Detalj trećeg pucnja dodat je fragmentima scene. Bio je siguran da će i to biti korisno da bi se rekonstruisalo šta se desilo, a ponajviše da bi ponovo video lice čoveka koji je ubio njegovog učitelja i primorao ga da zaboravi sebe. Tri pucnja. Samo nekoliko sati ranije Markus se ponovo susreo sa pretnjom pištoljem. Ali bilo je drugačije. Nije se uplašio. Žena u crkvi Svetog Luja Francuskog povukla bi oruz. Bio je siguran u to. Ali nije bilo mržnje u njenom glasu, osim možda očajanja. Samo trenutno zamračenje spaslo ga je njene odlučnosti. U tom trenutku mogao je da pobegne. Ipak, ostao je da joj otkrije ko je. Ja sam sveštenik. Zašto je to uradio? Zašto je osjetio potrebu da joj to kaže? Hteo je da joj da nešto, neku vrstu nadoknade za svu patnju koju je osjećala. Identitet je bio njegova najveća tajna. Trebalo je da ga brani po cenu života. Svet ne bi shvatio, to mu je Clemente ponavljao od prvog dana. I on nije ispunio tu obavezu, pa još pred nepoznatom osobom. Ta žena, kogod bila, imala je motiv da ga ubije, bila je ubeđena da je on ubica čoveka kog je volela. Pa ipak Markus nije mogao da je smatra neprijateljem. Ko je ona? Na koji način su ona i njen muž mogli da budu deo njegovog prethodnog života? A kada bi imao odgovore o svojoj prošlosti? Možda bi trebalo da je potražim, reče u sebi, možda bi trebalo da razgovaram sa njom. Ali to nije bilo pametno, a i nije ništa drugo znao o njoj. Neće ništa reći Clementeu. Bio je siguran da ovaj ne bi odobrio njegovu impulsivnu odluku. Obojica su bili u službi svete zakletve, ali na različite načine. Njegov mladi prijatelj bio je privržen i posvećen sveštenik, dok su u njegovoj duši bili nemirni duhovi koje nije bio u stanju da razume. Pogledao je na sat. Ostavio mu je poruku na uobičajenoj govornoj pošti. Trebalo je da se nađu pre zore. Nešto pre toga policija je obustavila pretres vile Jeremiah Smitha. Sada je na njih bio red da posete tu kuću. Ulica se provlačila između brežuljaka zapadno od Rima. Nekoliko kilometara pružao se obalski pojas Fiumicino sa silovitim ušćem Tibra. Stara Fiatova Panda vukla se uzbrdo. Slabi farovi jedva su osvetljavali deo kolovoza. Unaokolo priroda je počinjala da se budi, nagoveštavajući zoru. Clemente je vozio nagnut ka volanu da bi bolje kontrolisao pravac, često primoran da naglo smanjuje brzinu. Od trenutka kada je ušao u kola,
u blizini Milvijskog mosta. Markus mu je ukratko ispričao šta se dogodilo prethodne večeri u kući Gvida Altierija. Njegov prijatelj svejedno bio je mnogo više zabrinut izveštajima koji su se pojavili na televiziji. Niko nije govorio o prisustvu trećeg čoveka na mestu ubistva poznatog advokata. Ovo ga je tešilo. Zasad je njihova tajna bila na sigurnom. Naravno, Markus nije pomenuo šta se dogodilo kasnije, epizodu sa naoružanom ženom u crkvi Svetog Luja Francuskog. Odmah je počeo da ga obaveštava kako se događaji posljednjih sati odražavaju na nestanak mlade Lare. Jeremiah Smith nije imao infarkt, bio je otrovan. Toksikološke analize nisu izdvojile prisustvo sumnjivih supstanci u krvi, odgovori Clemente. Ipak sam ubeđen da je tako. Nema drugog objašnjenja. Onda neko mora da je ozbiljno shvatio tetovažu koju je imao na grudima. Ubi me, pomisli Markus. Neko iz senke ponudio je Moniki, sestri prve žrtve Jeremiah Smitha i Rafaeleu Altieriju priliku da uzvrate za bol koji su pretrpeli. Kada pravda više nije moguća, ostaje samo jedan izbor. Oproštaj ili osveta. Oko za oko, dodade Clemente. Da, ali ima još nešto. Markus napravi pauzu, pokušavajući da uobliči ideju koja je sazrevala u njemu od prethodne večeri. Neko je očekivao da ćemo se umešati. Sećaš se Biblije s vrpcom od crvenog satena koju sam našao u Larinoj kući. Stranica s poslanicom Svetog Pavla Solunjanima. Dan će gospodnji doći kao lopov u noći. Ponavljam ti, neko zna za nas, Clemente, izjavi još uvereniji u to. Razmisli, Rafaelu je poslao anonimno pismo, a za nas je izabrao svetu knjigu. Odgovarajuća poruka ljudima od vere. Umešan sam sa nekim ciljem. Drugačije nije moguće objasniti zašto je taj dečko bio pozvan u Larinu kuću. Na kraju ja sam ga odveo do istine o njegovom ocu. Moja je krivica što je advokat Altieri ubijen. Clemente se načas okrete i pogleda Markusa. Ko je mogao da organizuje sve ovo? Ne znam, ali uspostavlja kontakt između žrtava i dželata, a u isto vreme hoće i nas da umeša. Clemente je znao da se ne radi o jednostavnoj pretpostavci, zato što je bio uznemiren. U tom trenutku poseta vili Jeremiah Smitha postala je od suštinske važnosti. Bili su ubeđeni da će pronaći znak koji će ih odvesti na naredni nivo labirinta, sve s nadom da još mogu da spasu Laru. Bez tog cilja imali bi manje motivacije. I tvorac te enigme je to znao, pa je možda zato u igru uveo i život mlade studentkinje. Patrola je bila ispred glavne kapije, ali posjed je bio isuviše velik da bi mogli ceo da nadgledaju. Clemente je parkirao kola u uličici kilometar dalje. Potom su nastavili peške, uzdajući se da će im noć pružiti zaklon. Moramo da požurimo. Za nekoliko sati forenzičari će se vratiti da nastave pretragu, upozorio ga je Clemente, ubrzavajući korak po neravnom terenu. Uđoše u vilu kroz prozor, sklonivši trake koje je postavila policija. Imali su druge, lažne, i zamenit će ih kada budu odlazili. Niko neće posumnjati na upad. Navukoše nazuvice i rukavice od lateksa, potom upališe lampe koje su poneli sa sobom, držeći snop svetlosti delimično prekriven dlanom ruke, tako da mogu da se orijentišu, a da ih niko s polja ne primeti. Kuća je bila u prepravljenom stilu secesije sa ponekim modernim ustupkom. Ušli su u radnu sobu sa pisaćim stolom od mahagonija i velikim ormanom za knjige. Nameštaj je dokazivao dobrostojeću prošlost. Jeremiah je odrastao u građanskoj porodici, roditelji su bili u stanju da stvore određeno bogatstvo trgujući tkaninama. Ipak njihova posvećenost poslu nije im dopustila da imaju više od jednog deteta.
Možda im je bilo dovoljno da se uzdaju u njega, da će nastaviti posao i održati ugled imena Smith. Ali verovatno su vrlo brzo primetili da jedini naslednik nije u stanju da nastavi njihove napore i da ih ispuni ponosom. Markus osvetli lampom niz ramova za fotografije uredno raspoređenih na hrastovom stolu. Istorija porodice bila je sabrana na tim bledim fotografijama. Piknik na travnjaku, Jeremiah kada je bio mali, u majčinom krilu i otac koji ih drži oboje u zaštitničkom zagrljaju. Na teniskom terenu u vrtu vile, u savršeno čistoj odeći, dok u ruci drže drvene rekete. Za božićne praznike obučeni u crveno, ispred ukrašene jelke. U krutom čekanju da fotoaparat sam škljocne, uvek u savršenom triptihu, kao utvare nekog drugog vremena. U jednom trenutku, međutim, fotografije su izgubile jednog protagonistu. Jeremiah, adolescent, i njegova majka pokazuju tužne, učtive osmehe. Glava porodice ih je napustila posle kratke bolesti i oni nastavljaju tu tradiciju, ne da bi ovekovečili sećanje, već kao da je to bio način da udalje od sebe senku smrti. Jedna slika posebno privuče Markusovu pažnju, zbog pomalo jezivog izbora da poziraju s pokojnikom. Naime, majka i sin stajali su kraj velikog kamina od peščara, na kojem se uzdizala slika ulju na kojoj je bio otac u strogom stavu. Nisu pronašli ništa što bi povezalo Jeremiah Smitha s Larom. Clemente se umeša iza njegovih leđa. U sobi su bili očigledni znaci policijskog pretresa. Predmeti su bili premešteni, nameštaj ispreturan. Zato još ne znaju sigurno da li ju je on oteo. Neće je tražiti. Prestani, Clementeov ton odjednom postade grub. Markus je bio začuđen i nije mu pristajalo. Neverovatno je da još ne razumeš. Nisi improvizovani istražitelj. Nije ti dozvoljeno. Bio si pripremljen na najbolji mogući način da se suočiš sa svim ovim. Hoćeš da ti kažem istinu? Moguće je da će devojka na kraju umreti. Šta više, rekao bih da je to i više nego izvesno. Ali to neće zavisiti od onoga šta uradimo ili ne uradimo. Zato prestani da osjećaš krivicu. Markus se ponovo usredsredio na fotografiju Jeremiah Smitha ispod očevog portreta, ozbiljnog i turobnog sa 20 godina. Onda, odakle ćeš početi? Upita Clemente. Od sobe u kojoj su ga našli na samrti. U dnevnoj sobi bilo je tragova prolaska forenzičara. Stalci sa halogenim lampama koje su osvetljavale prizor, ostaci reagenasa za organske tečnosti i otiske suda rasuti, alfanumeričke pločice kojima su označavali položaj nađenih stvari koje su fotografisali i potom odnosili. U sobi su našli plavu traku za kosu, koralnu narukvicu, ispleten roze šali i crveni roler, stvari koje su pripadale žrtvama Jeremiah Smitha. Ti fetiši bili su neoboriv dokaz njegove umešanosti, a to što ih je zadržao, veliki rizik. Ali Markus je mogao da zamisli kako se osjeća ubica svaki put kada bi dodirivao te trofeje. Bili su simbol onoga što je najbolje radio. Ubijanje, držati ih u rukama i pomno osjećati mračnu energiju. Udar života kao da je nasilna smrt imala snagu da okrepi onoga koje udeljuje. Uzbuđenje skrivenog zadovoljstva. Čuvao ih je u dnevnom boravku, jer je Jeremiah Smith hteo da ih drži pored sebe, kao da su i te devojke uvek bile tu. Duše u mukama, zatvorenice te kuće zajedno s njim. Ipak među predmetima je nedostajalo nešto što je pripadalo Lari. Markus uđe u sobu, dok je Clementa ostao na pragu. Nameštaj je bio prekriven belim platnima. Osim fotelje koja je bila nasred sobe, ispred starog televizora.
Stočić je bio preturen, a na podu su bile razbijena činija, svetla i već suva mrlja i izmrljen keks. Jeremiah ih je ispustio kada mu je pozlilo, pomisli Markus. Večerao je ispred televizora, mleko i keks. Ta slika odražavala je njegovu usamljenost. Monstrum se nije krio. Njegovo najbolje utočište bilo je ravnodušnost sveta. Da se svet bar malo zainteresovao za njega, možda bi bio ranije zaustavljen. Jeremiah Smith bio je asocijalan, a ipak se pretvarao da bi upecao svoje žrtve. Osim Lare, ostala je oteo tokom dana, podsjetio se. Koja je bila njegova tehnika da im se približi i zadobije njihovo poverenje? Bio je ubedljiv, devojke ga se nisu plašile. Zašto nije koristio iste metode da stekne prijatelje? Jedini cilj koji ga je pokretao bilo je ubijanje. Zasluga je pripadala zlu, razmisli Markuse, jer zlo je uspevalo da ga učini da izgleda kao dobra osoba, neko kome mogu da veruju. Ali postojalo je nešto što Jeremiah Smith nije predvideo. Neka cena. Najveći strah svakog čoveka, čak i onoga koji je izabrao da živi kao usamljenik, nije smrt, već da će umreti sam. Postoji velika razlika i to je nešto što shvatamo tek kada počne da nam se dešava. Pomisao da niko neće plakati za nama, da nikome nećemo nedostajati i da nas se niko neće sećati. To se događa i meni, pomisli Markus. Posmatrao je mesto u sobi gdje je osoblje hitne pomoći obavljalo reanimaciju. Rasute sterilne rukavice, igle i kanile. Sve ostalo kristalizovano kao u tim frenetičnim trenucima. Markus je pokušavao da shvati šta se dogodilo pre nego što je Jeremiah Smith počeo da osjeća simptome trovanja. Kogod da je to uradio, poznavao je njegove navike. Poneo se upravo onako kako je on učinio s Larom. Uvukao se u njegov život i u njegovu kuću da ga posmatra. Nije izabrao šećer da sakrije drogu, ali je možda stavio nešto u mleko, kao neka vrsta odmazde. Clemente je posmatrao svog učenika dok se potpuno uživljavao u psihu onoga ko je sve smislio. Zato se Jeremiah osjeća loše i zove hitnu pomoć. Djemeli je najbliža bolnica. Bilo je normalno da poziv bude tamo usmeren. Ko je ovo učinio Jeremiah Smithu, znao je dobro da je Monika, sestra njegove prve žrtve, te noći dežurni lekar u hitnoj i da će baš ona krenuti prvim slobodnim kolima. Markus je delovao zadivljen sposobnošću onoga ko je udesio tu priliku za osvetu. Ne deluje nasumice, pedantan je. Razotkrio je mesto zločina. Deo po deo otkrio je sakriveni zaplet, najlonske niti, pozadinu papir mašea. Trik maga. U redu, svaka ti čast, reče, obraćajući se protivniku kao da je prisutan. A sada da vidimo šta si sačuvao za nas. Misliš da postoje tragovi koji će nas odvesti do mesta gdje je zarobljena Lara? Ne, suviše je lukav. Čak i da su postojali, uklonio bi ih. Devojka je nagrada. Ne zaboravi to. Moramo da je zaslužimo. Markus poče da se kreće po sobi, siguran da postoji nešto što mu je i dalje promicalo. Šta bi trebalo da tražimo? Šta misliš? Upita Clemente. Nešto što nema veze ni sa čim ostalim. Da bi izbjegao da policija to pronađe, morao je da ostavi znak koji samo mi možemo da shvatimo. Morao je da odredi tačno mesto sa kojeg treba posmatrati mesto zločina. Bio je siguran da će odatle nepravilnost biti uočljiva. Najlogičnije je bilo mesto na kojem je ležao polumrtav Jeremiah. Šaloni, reče Clementeu, koji ode da zatvori dva velika prozora koja su gledala na deo dvorišta iza kuće.
U tom trenutku Markus oslobodi snop lampe, puštajući da se raspe po celoj sobi. Senke predmeta podizale su se naizmenično, kao poslušni vojničići, polako kako ih je osvetljavao. Trosedi, komoda, sto za ručavanje, fotelja, kamin iznad kojeg je stajala slika Lala. Markus oseti kao da je ovo već jednom video. Vratio se unazad i osvetlio ponovo sliku s cvećem. Ne bi trebalo tu da se nalazi. Clemente nije shvatao, ali on se odlično sećao tog kamina od peščara, jer je bio na fotografiji koju je posmatrao u radnoj sobi. Na njoj su bili Jeremiah i njegova majka, ispod portreta u ulju pokojne glave porodice. Pomerena je, ali u sobi je nije bilo. Markus se približi slici s lalama, pomeri ram i uveri se da je zaista trag na zidu bio drugačiji. Da ga je ostavila druga slika, spremao se da je vrati kako ju je našao, kada primeti da je na poleđini u donjem levom uglu platna napisan broj 1. Našao sam je. Clemente ga je dozivao iz hodnika. Markus mu priđe i ugleda sliku oca Jeremaje na zidu pored vrata. Slike su zamenjene. I u ovom slučaju skida je sa zida da pogleda poleđinu. Ovoga puta broj je bio 2. Obojica pogledaše unaokolo sa istom mišlju u glavi. Razdvojiše se i počeše da odvajaju od zida svaku sliku da bi pronašli treću. Evo je, izjavi Clemente. Bukolički pejzaž koji se nalazio na kraju hodnika u dnu stepeništa ka gornjem spratu. Počeše da se penju i na polovini stepeništa nađeše i četvrtu, tako da su imali potvrdu da su pratili pravi trag. Pokazuje nam put, reče Markus. Ni jedan ni drugi nije mogao da zamisli do čega će ih odvesti. Na odmorištu drugog sprata pronašli su petu sliku, potom šestu u uskom prolazu, sedmu u hodniku koji je vodio u spavaće sobe. Osma je bila veoma mala. Slika temperama predstavljala je indijsku tigricu koja je izgledala kao da je izašla iz neke od Salgarijevih priča. Nalazila se pokraj malenih vrata sobe koja je verovatno bila dečija soba Jeremiah Smitha. Na jednoj polici poredan je bataljon olovnih vojnika, potom kutija s igračkama, praćka i konjić za ljuljanje. Često se zaboravlja da su i monstrumi bili deca, pomisli Markus. Postoje stvari koje nosimo sa sobom iz detinjstva. Ko zna, međutim, odakle potiče potreba za ubijanjem. Clemente otvori vratanca i otkriše se strme stepenice koje su očigledno vodile na tavan. Možda policajci još nisu dobro pogledali tamo gore. Obojica su bili spremni da će deveta slika biti posljednja u nizu. Obazrivo se popeše nepravilnim stepenicama. Plafon je bio toliko nizak da su morali da idu pognuti. Na kraju tog krivudovog hodnika od kamena bila je ogromna soba, pretrpana starim nameštajem, knjigama i koferima. Neke ptice su napravile gnezdo između greda tavana. Uplašene njihovim prisustvom počeše da obleću oko njih i da se batrgaju u potrazi za izlazom. Nađoše ga na jednom otvoru na krovu. Ne možemo dugo da ostanemo. Uskoro će svanuti, podsjeti ga Clemente, pošto je pogledao na sat. Zato počeše hitro da traže sliku. Nekoliko nagomilanih platna stajalo je u jednom uglu. Clemente se približi da proveri. Ništa, reče nešto kasnije, otresajući prašinu sa odeće. Markus ugleda pozlaćeni ukras koji je virio iz jedne škrinje. Pomeri je i ugleda bogato ukrašen ram, okačen na zid. Nije bilo potrebe da okreće da bi proverio da li je baš to deveta slika. Sadržaj je bio toliko neuobičajen da mu je potvrdio da su stigli do cilja svog lova na blago. Dečiji crtež, napravljen na papiru i sveske drvenim bojicama, potom premešten u taj suviše kitnja stran, tako da se nametne pažnja posmatrača.
Na crtežu je bio predstavljen letnji ili prolećni dan sa suncem koje je nasmejano bdelo nad napupelom prirodom. Drveće, laste, cveće i rečica. Protagonisti su bili dvoje dece. Devojčica u haljinici sa crvenim tufnama i dečak koji je nešto držao u ruci. Uprkos živahnosti boja i nevinosti teme, Markus je osjetio nešto čudno. Bilo je nečeg zlog na toj slici. Koraknu napred da bolje pogleda. Tek tada primeti da na haljinici devojčice nisu bile crvene tufne, već krvave rane, a da dečak u ruci drži makaze. Pročita datum koji je stajao na ivici. Pre 20 godina. Jeremiah Smith bio je suviše odrastao da bi bio autor. Pripadala je bolesnoj fantaziji nekog drugog. Pade mu na pamet Karavađovo mučeništvo Svetog Mateja. Slika koja je bila ispred njega prikazivala je mesto zločina. Ali kada je napravljena, taj užas je tek trebalo da se dogodi. I monstrumi su bili deca, ponovi za sebe. Monstrum na slici, u međuvremenu je odrastao. I Markus je shvatio da će morati da ga nađe.